Na koga su to gledalci za mesec, za manje od mesec dana, pored Aleksandre koja je na trećem mestu, pročitali kao nekoga, kao neko ko se pravi pametan, a nema pokriće za to. Evo ja ću podići Ivana Marinkovića da prokomentariše, da ti kažem šta misliš ko se nalazi na drugom mestu, reći ti da je žensko. Da, pa ja pretpostavljam da ja sam se nadao da će to biti prvo mesto, ali ako sam pogodio uopšte, ali s obzirom da ja nisam naveo u tom trenutku, osim ako nisam ja, ako mene nisu... Ne, žensko je. A, žensko je, da. Pa ništa, to je definitivno Miljana, ali ja sam se nadao da je to prvo mesto, što znam da gledaoci prepoznaju. Ne moram ja da im sufliram i ne moram ja da se trudim, iako se trudim da ovakve osobe predstavim gledaocima, pošto oni pokušavaju sami sebe da predstave, nekako im ne ide. Onda se ja potrudim da gledaocima... Mislim da je... Evo, ja ću reći ko je na drugom mestu. Drugom mestu je Maja Marinković. Maja Marinković, onda Miljana prvo. Ali dobro. Da, slažem se i sa gledalcima. Gledalci retko greše, Milan. Retko greše. Tiše, ljudi. Ajde, čuješ, šta ti misliš zašto i otkud Maja tu? Pa... Jer se Maja pravi pametna? Pa, naravno. Maja nema neki veliki vokabular. Maja nema neki veliki... Napreduje svake godine. Napreduje, dobro, to je lepo. Nema neki širok spektar reči koje koristi. Vrti par rečenica, doduše, menja im... Tiše! Menja im konteksta i red reči u rečenici. Ali prvenstveno, mislim da je Maja sebe, kako se to kaže, daj mi pomoći, stade mi mozak oko pola pet. Malo je sebe precenila i dozvoljavamo joj i mi svojim ćutanjem, a da ja to namerno radim ili ne želim da ulazim u bilo kakve rasprave kada za to nije vreme ni mesto. Čekam svojih pet minuta za to. I nemaju težinu, da, ali to non-stop provlačenje, ja pa ja, ja sam ovdje najbitnija. Mislim da nju to košta. Evo sad je sam rekla puno košta, mislim da će tebe da košta, ali stvarno... Malo teže. To u životu, pa dobro, mlada si još. Ali slažem se sa gledalcima, nema neki baš... Znači, nije neki adekvatan sagovornik da uđeš u neku ozbiljniju temu ili svađu sa njom. Tamo da me zaobiđeš u širokom luku. Penjenjem na sto... Penjenjem na sto, pokazivanje tela, Dobro, stvarno, izmisliti da ima krive noge je stvarno... Pa ja ne znam, stvarno, oni koji... Znam da Jelena Golubović nema to mišljenje... Aj, sad možete reći da je ruževa, ako nekom nije lepa, ne mora da bude... Da, znam da Jelena Golubović se ne bi složila, ali ja bih rekao, pošto je Maja... Ja stvarno jedno čekam da vidim... Jedno čekam da vidim Majinu fotografiju pre ovoga, ali Maja mora da bude svesna da... Svi su videli. Ja nisam. Ja znam pre operacija nikad nije. Samo da završim, djeco. Ja verujem da ovde komentara da Maja baš nije ličila na nešto. A što vi mene omalovažate? Ja slušam šta mi drugi kažu. Ali, Majo, realno... Svaka žena se ovo zberisa, da razumem. Ja znam da bi ti volela sebe da vidiš i vidiš se u ogledalu. Ti si sama sebi lepa. A nisu ovde tema moje plastične operacije. O čemu se radi ovde svaki godin? Mislim da to nisi zapravo ti. Zato kažem, moja devojka kad bi se ovde pojavila, verujem da bi svi vi... Mislim, ja je volim najviše na svetu i mene je najljepša, ali to su i komentari. Tako da, ona se ne bi penjala. Ali ti ovdje pričaš u sebi, Ivan, ispadaš smeša. Pa, no, ma šta, pa ti pričaš u sebi, mene nisu izabrali. Ali ja sam deo ovoga. Tebe su izabrali gledalci. Okej, ali nije poenta, ti pričaš u mojim plastičnim operacijama. Dobro, evo, završi, Majo, mislim i slažem se sa gledalcima da se praviš pametna, da nemaš pokriće za to. Pa ti zlagoj da minjamo. Ja da čuo i Milicu Veselinović. Milice, da li Da, možda je i zasluženo na drugom mestu iz jednog razloga. Bilo je trenutaka... Gledalci ne primećuju još... Bilo je trenutaka kada je ponižavala devojke u kući dok je sebe uzdizala, previše pričala o sebi. Kada je ja pa ja, mislim da je ona jedino sama sebi bitna. Mislim da u očima drugih ljudi i ne doživljavaju koliko ona samu sebe doživljava. Prva stvar... Druga stvar, složila bih se sa Ivanom kada je rekao što se tiče Majani Maja i nije verbalno jaka. Maja je zna da krene i onda u jednom trenutku brzo gubi strpljenja. I fizički da nastrne, to je okej. Tu može da izdrži, ali što se tiče verbalne rasprave mi je jako tanka. Tako da zasluženo mi na drugom mestu, previše sve
ponižava. To je neverovatno. Nas devojke, pogotovo vezano, ajde, za taj čuveni kokošinjac je previše ponižavala. Pa samo si rekla ja mislim, si se ponizila. Da, ali samim tim što si rekla kokošinjac, to si ti ovdje rekla u kući. Nisam ja. Jes, ja mislim da je ona ustala ovdje rekla. Neko je rekao, ja sam se nadovezala i nazvala tako dalje. Pa ja ne znam ko je to rekao sin. Ne, poredili su sa Tomovićim kokošinjacom. Da, ali nisam ga ja nazvala. Da. Maja, realno možda funkcioniš u kaotičnim stanjima, u nekim normalnim teško da može da izađe. Ne, brzo gubi strpljenje za verbalnu raspravu. Tako da zasluženo mi je na drugom mestu i to je to. Mislim da je sad u poziciji gde je nešto mnogo gore od kokošinjica. Hvala. Ajde čujemo i Dragića. Da li se očekivao, ajde samo malo prestanite u kuhinji da šuška. Da li se očekivao Maju na drugoj poziciji? Pa iskreno nisam. Iskreno nisam. Ja Maju smatram inteligentnom osobom. Hvala. Dobrom, iskrenom. Nemam loše mišljenje o njoj, samo neka nastavi da bude ovako kako jeste za sad. Hvala. Da ne upropasti sve ovom vezom i bit će okej. Okay. Hvala. Okay. Čujemo razne komentare, hvala. Ima li neko ko još želi da prokomentariše? Ko? Izvolim. Pa prezvedno, ja mislim da najviše gledaoci osuđuju Maju baš zbog njenih prethodnih postupaka. I onda kada je ušla sad u šestu sezonu, možda baš zbog toga što morališ nekome drugom, a tek je početak, kaže da se promenila. Mislim da možda ljudi ne bi imali to mišljenje da prođe nekoliko mjeseci pa da se opet glasa i da vide da se Maja promenila. Ja se iskreno nadam da će se Maja stvarno promeniti i da se stvarno promenila. Pa ako nekada bude opet bilo glasanje za to, verujem da Maja, Maja neće biti na toj listi, samo ako se dokaže da se promenila. Samo zbog toga. Sanja, evo sad će Maja. Sanja, čujmo i tebe. Jer misliš da trebala Maja da se nađe na ovoj listi i zašto su gledalci baš Maju, glasali za Maju da bude na drugom mjestu? Meni top 3, meni to sve isto. Pa ne mislim, Milane. E, izvoli. Miki se smijeli ko već. Mislim da su gledalci glasali na osnovu njenih postupaka iz prethodnih sezona i na osnovu toga što su možda očekivali od nje neke druge reakcije, neke druge postupke, a da su dobili neke razočaravajuće, da su je doživljavali kao nekog ko je emotivno inteligentna, da ona pokazala nešto sasvim suprotno od toga. A mislim da ove sezone se razočaraju možda kroz te neke njene priče, kada je na početku veličala te neke muškarce iz svoje prošlosti, a mislim da su oni totalno bili nebitni dok nisu stupili u vezu sa njom. I da baš i nisu za neki ponos i za neku hvalu i da i kroz to ona možda ispada glupa, što ih veliča i pravi neke frajere od njih, a zapravo znamo da su Janjuša zvali Bonžita, a da car, pa jeste, a ona kada je pre odnosa sa ovim Markom, da je donekle ponižavala Marka kao govoreći sa kim sam ja pre bila i to, kada je bila revoltirana na njega što se druži sa Milicom, Anom i Anitom i da je onda uzisala tako neke pogrešne ljude i pričala o tim ljubavima kao da su to bile neke velike ljubavi, a ne zapravo jedni totalni promašaj, jedan fijasko, nešto što je bilo nemoralno u svakom smislu i što je nikako nije trebalo. Tiše. I da je jednostavno na taj način se ona pokazivala kao neko ko se pravi pametan, a zapravo to nije, a zapravo je samo emotivno nestabilna. Znači, hoćeš da kaže da su njeni postupci koje ona da su njeni postupci govorili da je malo pametno postupila. E, tako birala. Je, da ima Majo, glupe postupke. Evo tebe, Majo, na drugom mjestu. Može. Ja sam generalno navikla Tiše. Da budem ovdje najgora. Pa dobro, nije ovo najgora. Godinama, nema veze, nije problem. Ovo je tek blaga titula što će meni da sleduje. Pa ja sam ovdje se iščeličila davnih dana. Oni to još ne kapiraju, kapirat će vremenom. Ukapirat će vremenom. To nije za pohvalu, Majo. Što ja tebe nisam prekidala. E, sećaš pre, sačekaj, Mićo, kad su krenuli tek negativne titule za tebe. Da. I ti sedala tamo i Janjuš. I Janjuš skače na mene. Šta ona? Kako ona na toj listi, kao brani je, a nisu u vezi, Milane, kao lagali. Milane, da. A mi sve znamo nego ćutimo. Kad je čovjek, sad ću ti objasniti. Pa mi ću kad se nađeš na ovako negativnoj listi ili nešto, normalno je da svaki čovjek, jer to je mnogo ljudi glasalo, da razmisliš o tome, da. Pa da kažeš, pa možda sam negdje i pogrešila, možda sam se pravila pametna, slažem se. Ja nemam problem kad si ti u pravu, da kažu da su u pravu. Kad Milica pravi, kaže da ona. Jeste delovalo na osnovu tvojih postupaka, Milena, slušaš ti, na osnovu tvojih postupaka iz prošlosti,
nisi ispala pametna, diskvalifikovano, ali si znala da ovdje kažu devojkama koje su manje grešile od tebe, šta vi meni, vi ste za mene druga liga, ona, nisu. E, u tome stvar, što ti, naravno, u ovom realitiju hoćeš da se pokažeš neko drugi, ja ti želim tu, imaš moju podršku, ali ovaj, jeste. Ti kažeš baš, najgluplja moguća stvar od nas, kada kaže, ja sam takav, pa menjaj se, lebat. Rekla si 100 puta za neku situaciju i ti si znala da kažeš, ja sam takva, pa menjaj se ako si svjesna da si takva. Razumeš? Menjaj se. Znači, ako su te izglasali za to, mene sad, kad bi izglasali za tu na prvom mjestu, mislim, ja imam opravdanje, mene široke auditorijum ne razume, jer sam avangarda, ali, ovaj, hoću još drugo da ti kažem, razmisli možda gde grešiš pa da ispraviš. Da. I ti i ostali. Hvala mi, baš. E, pa nadovezit ću se ukratko, da. A ne, nikad ja nisam vređala gledalce, niti ću ikad u životu. Ja poštujem, ja sve to poštujem, svako ima pravo na svoje mišljenje. Verujem da su oni onako jako intelektualni, čim mi jedna ovakva osoba, ako me već smatraju. A, moram ti ispravim, nije intelektualni, to su ljudi koji su završili. A nemoj ti mene da ispravi ti svoje greške iz prošlosti. Evo vidiš, na primjer, sad ja bi na primjer Ivana Marinkovića, ja sam njega navela. Njega, Aleksandru i Uroša. Ja, ali evo, pogrešila sam što sam stavila Aleksandru prvo, sve bi stavila Ivana. Ne, stavila si Uroša iz razloga, prvo. Ne, Aleksandru. Ne, nego Uroša. Jesam tebe Aleksandru stavila. Znači, vidiš koliko ti se... Da, rekla je Uroš, pa rekla je, znači, dobro, biram Aleksandru. Ne može, za mene, pametan čovjek, ne može da dođe ovdje sad ustane da plače, a na prvo to ono, ja sam žrtva, razumite me, znači ovdje postoje ljudi koji imaju životne probleme, mnogo ozbiljne, koji su mnogo dublje u životu grešili, kao na prvom koji se na prvo ne ode da vidi dete svoje 2 godine, da ne napravimo ovdje, razvodili se, pravili cirkuse i tako dalje. Znači, ja jesam grešila, jesam bila s oživim čovjekom, sa Janjušem, pa jesam ja rasturila, svoje greške, ali ja sam bila slobodna devojka, iako me to ne opravdala. Razumeš? Ja jesam se tukla sa carem, pravila ovdje cirku situacije, ali ja sam bila sa tim čovjekom u vezi, oni su se svi posle toga meni vratili. Pa onda Maja luda. Ne, ja ne mislim da sam ja luda, da sam grešila. Grešila sam, ali mislim da sam dobar čovjek. I da mi se dosta kroz to negdje onako... To mi se pitaju, stvarno kaže Maja dobar čovjek. Da. I oni mene ne mogu da me gledaju prvenstveno. Ne bi to da li se ja, kako sam ja izgledala pre toga ili nisam. Više! Nisu ovdje tema godinama moje plastične operacije. Mislim da su se ovdje dosta devojaka operisala. To što je meni uspjelo, hvala Bogu da jeste. Ja nikada nisam sad rekao kao, ja sam ovako izgledala. Ne, možda nisam, ali kako, nije to tema. Znači, on je isto glup. Samim tim što je dao obrazloženje kako je dao. Ali dobro, bit će prilike da vidimo i njegove greške. Ako kažem ti, Miljan mu je juče objasnio sve u nekoliko rečenica. Verujem da i narod koji je malo onako širokuman, bolje će shvatiti tu priču nego ja. Široko umni ti navijaju za mene. Tako da to si u pravu. Ne, to si u pravu. Umni navijaju za mene. Nema veze. Znači, bitno je, znači, Maja, moraš da shvatiš, Ivan, jednu stvar. Da ja, da ćutim, da bilo što radim, ja postojim. A on je ovdje jedan provokator koji nema nijednu priču u trenutku dok ne dođe Miksi, eventualno ako bude popio neku štiklu u glavu, pošto eto vidimo kakav je roditelj. Ja ne mogu na ovu priču njegovu da se sažerem. Oni kao, ćute, ja sam pitan, neko umra ovdje. Čemu se ovdje radi? Tiše! Ja da se sažerem na nekog ko nije vidio svoje dete 2 godine. Ne. I ja sam imala takve porodične probleme godinama prema tome. Ovo, uopšte ja nemam tu empatiju. Ne mislim da, to samo, za mene to monstruozno. Prema tome, takav neko mene ne može da komentariš. Može da me komentariš, evo ovdje neko ko nije napravio sranje, napravio, evo, Tijana, samo sekund, ko je još, Miljana. Znači, neko ko nije zgrešio, okej, da smo mi to javno videli, ali neko ko ima iza sebe životne postupke kakve ima, izvinite, molim vas, ali ipak ne. Tako da, prihvatam titulu, nije problem. Ove sezone... I se pravila nekad pamet? Jesam. Čekajte, ljudi! Pa naravno da jesam. Ja nisam, na primjer, obrazovanje... Uvijek mora da se pravi pametno ili nije pametno. Pitanje obrazovanja. Nego šta? Jesam, pa kako nisam, dosta puta. Naravno da nije obrazovanje. Ali nemam ja to u sebi kao... Zato i ne razlikuje inteligenciju od intelektualca. Jesam. Da, jesam u prethodnim sezonama. Sad ove godine ja iskreno ne mogu sebi da nađem neku grešku. Sad si pametna. Nije, ne kažem. Pa ne, ja mislim da se pravi, prirodno se inteligentna, obrazovanje, inteligencija nije... Ti možeš samo da se praviš. Nije jedno te isto, tako je. Tako da što se mene tiče, da, ja mislim da imam jako dobru intuiciju, da mogu da vidim situacije koje prethode prema tome. Još sam se pravila, svaki čovjek od nas prvo pametan, ispao glup milion puta, tako da što se me tiče, ja sam jedna od tih. Ali mislim da ovdje ima mnogo, mnogo glupih ljudi i onako...
zlih i loših koji nemaju svoje živote, koji su neostvareni po svim poljima. Što ovako, što onako, ne bih ja se sad tu nešto vređa, ja imam 26 godina, hvala Bogu, ja u životu mogu i da se nadograđujem i da se popravljam i svašta nešto prema tome. Mislim da treba prvo počistiti svoje dvorište pa onda da krenu dalje. A najviše ih boli moj uspeh. Najviše ih boli moj uspeh, moja sigurnost. To što ja nikog ovde ne fermam 2%, to je činjenično stanje već godinama unazad, jer ja ne bih bila to što jesam i ne bih funkcionisala kroz reality kako funkcionišem da nisam to što jesam. Prema tome, ovaj svoje sam, imam svoj stav, da li je pogrešan i nije to neka ljudi procene, ali bitno mi je da nisam dupljak. Nisam dupljak, ne virim nikome iz zadnjice, imam svoj stav, nisam podguzna muva i to u životu bitno imati stav. Sve isto rečenice. Hvala. Marko, ti se očekivao Maju na ovoj listi, da se pravi pametna, a da to nije? Iskreno, nisam očekivao i sad, baš to kao što su rekli ljudi prije mene, to je vjerovatno na osnovu njenih nekih prethodnih postupaka. Ne, ne čujem ništa. Na osnovu tvojih prethodnih postupaka iz prethodnih sezona, za koje ja iskreno nisam kompetentan da pričam jer nisam bio tu, a i nisam nešto Bog zna pratio, bez kad su neke baš delikatne situacije bile, ono, kritične neke situacije, tako da, vjerovatno na osnovu toga, na osnovu njenih izbora, gdje su ljudi vjerovatno, ne vjerovatno, nego savjetovali su je, koji imaju više životnog iskustva i koji su je savjetovali baš zbog tih da promijeni nešto, ona je samo furala po svojoj, mislila da je to najpametnije i na kraju sve to obilo glavu. Tako da smatram da su na osnovu toga ljudi donijeli više zaključaka. Što se tiče ove sezone, ja lično ne vidim njenu nijednu grešku. Ok, tako da prepostavljam da je na osnovu toga donešena ta... Ne piše ovdje nigdje da ona pogrešila. Ne, ok. Ok, samo kažem da na osnovu toga je vjerovatno donesena ta... Tako taj... Nemam pojma, taj broj dva... Šta? Ja ću samo jednu rečenicu da kažem isto da ne zaboravi. Ako ćemo da gledamo tako po sezonama kako funkcioniš, onda bi trebalo da gledamo realno za sve. Jer ovo je zadruga 6. Ja svaku zadrugu gledam onako... Možete ovo pravi budalom, a mislim se da si pametan. Možda ima dogovor sa Stanjom, mislim, ne znam. Možda je vezano ovo za Marka, za ovo se zove. Možda nešto za gledalci drugo znaju. A da, to je već previše rano da bi se, jer ja nije... Upravo to, da. Koju sam ja grešku napravila da neko može konkretno... Ja ne znam kad bi imala nešto onako malo... Mislim da nije vezano za moje mišljenje, pošto znam kako ove ankete funkcionišu, da nema to od sezone do sezone. Sad kad bi pamtili, onda ne znam šta mogu da mi izvuku. Onda trebam ja da budem na ovo mjesto isto, kad bi gledali zadrugu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Svi, mi isti. Mi smo pravili gluposti. Miki isto, jedan žgova na number one. I Milica. Milica je ona na prvom mjestu. Sanjica. Milica na prvom mjestu. Ti si spala... A gledaj ovo, mislim da je vezano, Milane, da je vezano baš za odnos sa Markom, upravo za ovo što se poslednje dešava, ono što sam ispratila večeras, da Marko još uvijek ima neki kontakt sa Anitom. Maja dođe ovde, drži stav, pravi se pametna, moj Marko, ja ovo, ono. A onda gledalci vide Marka kako šeta ili kako trenira, pa kažu... Ne, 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 je ne ovako, usplaće sobi, gledaj ovako. Je tako bilo? Usplaće sobi između dva kreveta. To je juče bilo, znači. Kako? Oni isto zvaniču veze, ali ko da jeste? Majo, ja ti kažem što možda oni vide. Ne, ja to ne vidim, možda oni vide tako. Nikakav problem. Da ne ispadne samo da ona iskuči za njim. Dobro, okej, ajde vidjet ćemo. Ja ovdje... Veruj. Baš ćemo da vidimo. Ja nemam problem. Ništa nije crno i belo. Okej. Jer ja, ako nisam videla svojim očima, postoji četvrtak, evo, razuverite me. Kao što ću ja vas razuveriti za izolaciju, otići ću. Naravno, ispoštovat ću ovu kuću. Kao što oni ispoštuju uvek mene. Ispoštovat ću ja, naravno. Ovo isto, naravno, ne znači da me Marko neće ispoštovati. Verujem da hoće, ali isto tako, postoji četvrtak. Ja verujem vama na prvom mjestu. Tako da, Bože moj, vidjet ćemo. Ne, ali htio sam ti kažem da nije on sad tu nju poljubio. Ali ima je ti situacija gdje nije samo da ona prilazi. E, znaš gdje je to bilo ovdje između dva kreveta? Ja prilazim nekako. Ne, pa ti kažeš ona samo ide za tobom. Ja apsolutno ne idem ni za kim. Pogotovo ne za djevojkama, to sad stojim iza toga. Šta si? Tako da, to veze nema. Ko je prišao? Turiranje. Ajde, ne bi. Kod mene to ne prolazi. Kod mene to, nažalost, ne prolazi. Neće da ulazi u sve. Ne, okej, nikako možda. Kod mene to ne prolazi. Ja... To turiranje. Ali sa vode je bilo je pre te. Ne, kako pre mene ako je bilo juče. Dobro, ali niste ušli u razinu. Kako pre mene ako je bilo juče, ne razumim. Čemu pričamo? Ko je prisvojila, ona ga je rezervi. Cigare traži nos. Nema veze, cigare nisu nikakav problem.
samo sad ima cigara, pa da imamo sad. Sad nije meni samo bez veze, zato što Sanita ovako večeras ponao prema meni, iz čista mira. Nije Maja iz čista mira. Nego? Nije. Ti ćeš da zabraniš nekom da, da priča sa mnom ili da sedi. Kome ćeš kako to misliš? Dečko je ovaj prej! Moram, brate, moram baš ovo da budem zabavljena. Poljubili su se, ja sam rekla, koga bre vi zajebavate? Oni su se smuvali još na zadrugoviziji, nego mi to ne znamo. I ozvaničili vezu, nego neće. I sad ona, kome ćeš da zabraniš? Pa naravno će da zabrani Marko. Neće ništa vas zadružiti. Ja bi ti oko iskupala i poja. Pa dobro, evo, ajde, evo, ja sad kažem. Dobro, Maja je uljudno rekla. Ne, neću ja, pa ja sam gospođa, ne mogu da se bavim mojim fanovima. Doveli ste mi ovde fanove moje i sad ja treba da komentarišem svoje fanove. Ipak ja imam neko izgrađeno ime za ove godine, reality. Kako tako, bar ga imam. Sad ja treba svoje fanove da komentarišem. Daj, batalite me. Prema tome, ne, sve do Marka, ako on bude imao komunikaciju, to ja sam mu rekao večeras šta sam imala. Tako da, ja verujem da... Zbog toga je Milane pozvala odmah Anđelo da ispita šta je bilo sa mnom i sa Sarom i sa Janjišem. Ne, Anđela došla do mene, evo neka kaže. Zvao je Miljan zbog tebe. Ali ja nisam. Pa zbog tebe je zvao Miljan. I onda si ti nastavila pričaš. Ti meni nisi prepreka, onda je htio nešto s tobom bimo. Ne mogu ja svojim fanovima da se bavim. Zato što sam pogodila centar. U koji centar? U Janjuša i cara. Jeste, jednom je pogodila centar. U Janjuša i cara. Da si ti devojčice normalno. Što se mene tiče, evo ja joj pokanjem jednog i drugog. A ti to možeš kako god hoćeš da imaš. Kako god hoću, ali me to više ne zanima, nije mi interesna sfera. Prvo tome, ja svojim bivšima želim sve najbolje. Tiše! Uopšte se ne bih bavila, nisu ni tema, niti su deo realitija, da li će biti ili neće. Hvala Bogu, imate ovde ove daj šta daš, prvo večer za jebancije i to. Nek izvole momci mladi, sposobni, ja uopšte nemam nikakav problem. Ali mene sad ovo interesuje, ako ja nešto vidim, to je to. Ako nije, neće biti Marko čovječe. Ne, ja obećam, neće biti nikad. Jesi imala nešto više s Markom? Malo sam ja iznad toga, kako? Kako? Je li imala nešto više s Markom? To pitajte njega, ko sam ja da ulazim u njihovu intimu, što je bilo pre mene. Anita, da li su se kokoške... Šta si imala konkretno s Markom? A ne mogu ja, Milane, da pričam o tome. On je rekao, ljudi! Meni Anita je rekao na priliku da su možda da su mu nešto čačkali, tako da onda se nisu poljubili, to govori o tome koliko neko poštoje deli. Neko kaže gdje u stoji desna grud da se ne... Jesi se poljubili? Beni si rekla da jesi. Ne želim više da pričamo o Marku. E pa evo, kad ona neće da kaže, ja ću da kažem, poljubili se nismo, a sve dalje što kaže ona, to je blam za nju, ne za mene.